zapravo ja mislim da ovo drugačije ne može da se igra, nego duboko intimno, lično. Razmišljajući, tako postavljali su nam na nekim ovakvim stolovima okruglim šta to igramo i koga igramo i šta je ona neka standardna pitanja za glumce. I negde je naš unisani odgovor, zapravo mislim da smo o tome mnogo pričali, da svi mi igramo Milenu, ali Milena je po meni sinonim za ženu, za pravu ženu, za majku. Milena je sinonim i za dete. I mislim da nikom od nas nije bilo uopšte teško to pronaći u sebi, a ako je negde bilo i prepreka, uspeh smo možda postigli samo zato što je svako od nas duboko zašao u sebe, u svoju ličnu intimu i negde to provukao kroz stihove koji su tako lični za Milenu, a potom i za Irenu. I da je to bio jedini način praviti ovu predstavu. Svakako niko neće izaći ravnodušan. Neko može iznerviran da izađe i ja to nikom ne bi zamerila, samo svako će izaći sa nekom snažnom i burnom reakcijom, ovakvom ili onakvom, i to jeste cilj. Na kraju krajeva njeni stihovi su to izazivaju dok ih čitate prosto. Tako da bilo je uzbudljivo, bilo je hrabro, čini mi se pre svega od Irene, da nas sve ovako okupi, pre svega od moje kuće, da sve to tako priredi lepo i tek je sad čarobno igrati i slušati ovaj odjek iz publike i tišinu i na kraju aplauz.